ulaze. Ajde, da vidimo kako bacamo petarde. E, crkuj paljaš. Crkuj paljaš. Jo, bing bang, pa si luda. Jo, bing bang. Zato sluči mnogo jako. Jo, jebote, da si normalna. Pa ja sam se uplašio. Nemoj bing bang, molim te više. Dobro, mi ćemo. Joj, da dijela. Pa zapalila si? Joj! Nisam zapalila. Joj, da će biti jako. Neće. Nije se zapalila. Šta će biti sad sa bazenom? Joj. A nije se zapalila? E, bacila si, nisi zapalila. Ajde. Ajde, još tu, nemoj Burić. Više. Nemoj više, molim te. Burić, a? Silver. Silver, Burić. Ovo će jako, no. Joj. Pripremite sad, nema ništa. Ja, ajde ponovno. Da ti to kaže. Hoćemo buldog. A čekaj, šta? Aj tu da vidimo kako vezu. Aj taj, tebi kako da vuče. Ja. Ja. Ja, i možda da pušim. Znaš kako ti je krenuo. Šta je to? Ajmo sa šok ja. A ja ću nemoj, nemoj da bacaš dole. Ajmo šok. Bacaj tamo kaže. Ne, ne, da vidimo koliko jako. Ajmo. Ja, šok. Ja, ja, pazi te nije, pazi. Jaj, daj će ona prva pukla. Digem. Ajde, sada imam. Velika mega. Velika mega. To nije mnogo. Nije loš, nije loš. Prva je najjača bila. Još jedna mega. I kraj. A koja je ona prva bila što si bacio? Big bang. Ona od 5 grama. Ajmo, to je taj video.